Kada jednom budete isprobali na ovaj način da napravite testo, pravit ćete ga uvijek. Pravi se lako, a pogledajte koliko je mekano. Prvo ćemo da sipamo 500 ml mlakog mleka u jednu činicu. U to dodajemo 3 ravne kašike šećera. Dodat ćemo zatim i jednu kesicu suvog kvasca od 10 grama, pa promešati. U sve ovo dodajemo i brašno, 350 grama brašna, a zatim će nam trebati jedna kašičica soli. Sad je potrebno da sve ovo promešamo. Znači, dobili smo smesu kao malo gušću nego za palačinke. Pogledajte, kada smo umutili ovako lepu smesu od brašna, stavit ćemo prijanjujuću foliju, pa staviti na neko toplo mesto da testo nadođe 1 sat. Možete da ubacite i u rernu pa da je uključite na 30-40 stepeni ukoliko nemate gde da stavite, a pošto je sada malo hladnije vreme, možete pored radijatora, šporeta ili tako negde gde inače ostavljate da testo nadođe. Vidimo se za sat vremena. I evo ga testo nakon nekih sat vremena. Pogledajte koliko je lepo naraslo. Šta ćemo ga sada, pogledajte, savršeno izgleda. Ovako kako bismo izbacili višak vazduha. Stavit ćemo ga sa strane, a zatim uzeti jednu veću posudu. Tu ću najprej da sipam 200 ml mleka sobne temperature. Ovde imam 100 grama putera, isto sobne temperature. Dodajem 400 grama brašna, a zatim sipam ovo fermentisano testo. I sada je potrebno da sve izmešate, a kasnije da umesite testo. Možete mesiti rukama, a još bolje ukoliko imate onaj mikser, onda možete da mesite mikserom. Sve u svemu, nekih 5 minuta je potrebno mesiti testo. Ja ću ga umesiti u mikseru. Može ovo naravno i rukama, ali meni je sada trenutno lakše ovako. Eto ga, testo sam umesila. Ukoliko mesite mikserom, u tom slučaju nema potrebe da dodajete brašno. Ako to radite ručno, vidite testo je veoma lepljivo. U tom slučaju dok mesite dodajte još brašna, ali samo ne preterujte. Testo treba malo da se lepi, ali da možete da formirate ovako jednu kompaktnu smesu. Sada ćemo, kada smo umesili testo, da preklopimo i da ostavimo samo još 10 minuta da odstoji. Nakon 10 minuta testo je još odstojalo. Posućemo radnu površinu brašnom, pa prebaciti testo. Pošto ja nisam dodavala brašno, meni će sada trebati. Sad ćemo ga premesiti još jednom. Vidite da je veoma testo mekano i elastično. Sada je potrebno da testo razvijemo uz pomoć oklage. Veoma je mekano i elastično. Savite zatim na ovaj način. Oba kraja ovako ka sredini. Sada je potrebno da sve još jednom ovako istanjemo. Ukoliko još uvijek niste, do sada zapratite kanal klikom na dugme prati. Ako ne želite da propustite ni jedan novi recept, onda kliknite i zvono. Stavite ruku i otprilike 4 prsta će biti mera, a zatim secite uz pomoć sekača za picu.
Možete da filujete sirom, bilo kojim, ja ću koristiti kačkavalj. Ja ću svuda da dodajem ovako jednu kockicu kačkavalja. Može sir običan. Bolje ređemo i sa ove strane. Zatim sečemo još po sredini. Ukoliko vam se lepe ruke i malo vam je teže da ovo uvijate, u tom slučaju malčice nauljite ruke i nećete imati nikakav problem. Znači ovako stavljamo ovaj kačkavalj, a zatim blago povlačimo unazad i rolamo. Ja, pogledajte kakve savršene rolnice. Kada ih ređemo na papir za pečenje, ređemo ih da ovaj deo bude na dole. Prekrićemo krpom i ostaviti da odstoji samo dok se rerna još ne zagrije. Pecivo je odstojalo još 10-ak minuta. Sada ću ga premazati umućenim žumancem sa malo mleka. Možete posipati susamom, a ja ću ga ovoga puta ostaviti ovako, bez susama. Bacujem ih zatim u zagranu rernu na 180 stepeni, pa pečemo dok lepo ne porumene. Na kraju ću vam reći tačno koliko mi je vremena trebalo. Pekla sam ih nekih 30 minuta, 35, ali najbolje da pratite jer stvarno svaka rerna je nekako drugačija. Ali pogledajte vi koliko je ovo mekano, divno miriše i veoma sam zadovoljna kako je ispalo. Nadam se da će se i vama dopasti. Voljela bih da mi napišete komentar i ostavite like. Hvala na gledanju.